Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvijezde TV-a. Vreme za još jedno izdanje emisije Nema roštiljanja. Danas ćemo imati posebno zadovoljstvo da odmerimo snage sa Markom Lazetićem. Marko, ja ti želim pre svega dobrodošlicu u ovu emisiju. Za sam početak, kakve su prognoze, ko će pobediti? Hvala puno i ja stvarno nadam da ću ja pobediti. Jer stvarno je bilo dobro da izgubim. Evo, ja sad verujem, nemam mnogo sreće u ovim igrama ili kako god, možda znanja, možda sreće, ali verujem da će mi danas bolje ići. Mi možemo da počnemo, a ti si žuti, ja sam ovom prilikom crveni, vodim 1-0 za početak, to je, možemo reći, početnička sreća danas, ali evo, s obzirom na to da je ovo neka igrica koju smo uglavnom svi kao mlađi igrali, neko manje, neko više, možeš li da mi za početak otkriješ koje su to bile igrice kojima si ti igrao, i kako si volao da provodiš vreme kada si bio mali? Uglavnom, kada sam bio, da kažem, baš mali, igrao sam se napolju, igrao sam fudbal, ali malo stariji posle, kada sam porastao malo, prešao sam na Sony i igrao sam uglavnom FIFA ili NBA ili tako neke slične igrice, isto vezane za sport. 1-1, pošteno možemo tako da kažemo za sam početak. Znaš, i jako počelo ovo, pa, zagrevanje nešto, kao ne imali znaš. Imali smo zagrevanje, moram da priznam stvarno da si tada postigao prvi gol, ali evo sad smo malo preokrenuli taj rezultat. Samo malo da se koncentrišem, da ne primim sad gol dok se hvalim. Evo ovako, eto, spomenuo si igrice kada si bio mali. Da li su one bile interesantnije od fudbala ili ipak roditelji nisu mogli da te dozovu kući? Kako je to izgledalo? Ne, ništa mi nije bilo interesantnije od fudbala. Uvek sam, čekaj kad sam bio bolestan, sam išao i na treninge i sve. Nisam želao da propuštam trening nikada. Tako da, kad se desilo nekad dobijem lošu ocenu u školi i roditelji hoće da me kazne s treningom, da bih ja to popravio, jer su znali da ću jedino tako da uradim to, da bi išao na svaki trening. To znači da kod tebe nije bilo dileme čime ćeš se baviti? Nije, ja sad sam skonto sam mnogo loš u stoni futbolu. To moram da kažem. Ovom minimum, većem sam bolji. Jeste. Reći ćemo da je ovde problem to što je naš fudbal mali. Možeš li da mi kažeš da li si neke ovakve igrice imao prilike da igraš? Znam da se ovde spominje često, eto, isto oni fudbal, bilijar, pikado, nešto od toga. Da li si imao prilike da se okušaš u tome kao mlađi ili možda nedavno? Naravno, igrao sam sve to. I... Nešto manje, nešto više uspešno, jel? Tako, ne, uglavno sam u svemu najbolji kad igram. Ne volim da igram da ne pobeđujem. Dobro, sada vodiš, a to verovatno je malo lakše. Nije. Kad dođu na 7, bit će. Dakle, voliš da pobediš, naravno, kada igraš. Ovo je bilo brzo, moramo da odemo po lopticu. 4-2, sad moramo malo da usporimo da bismo imali neku zanimljivu priču u ovoj emisiji. Ajde, požurim, ne znam šta priča više. Ja, tate mi ko. Ja snimam, ne snimaj, molim. 4-3, eto, malo da vratimo na izvesnost. Hajde, da nam kažeš, znači, ne dolazi u obzir da ne pobediš, da li si se ljutio kada izgubiš, kada se tako nešto desi? Mogu da kažem, da priznam da sam plakao dosta. Nisam volao da izgubim, najviše sam mrzao da izgubim. Da li se to do danas promenilo? Mogu reći da nije, uzubeo me. 9 golova, nije 2 minuta. Dobro, sumnjali smo da će uopšte biti golova, s obzirom na to da, eto, ja kažem, nisam neki stručnjak za ovu igru, ali eto, vežbamo. Reci mi, kako je to izgledalo kada govorimo o tvojoj školi, 6-4, s obzirom na to da, eto, verujem da je i tu fudbal bio glavni, kako je sve to izgledalo u školi, u školskom dvorištu i da li je bilo vremena za još nešto osim za fudbal? Pa iskreno kažem, škola me nikad nije toliko zanimala. Naravno, završam školu, školujem se, želim da budem obrazovan, ali... Ali uvek sam više volao fudbal nego školu, uvek sam jedva čekao da se škola završi da bih išao na trening, jedva sam čekao fizičko da bih izašao napolje da igram fudbal i tako i ostalo. A možeš li da mi kažeš da li si od uvek znao i želeo samo da daješ golove ili si nekada video sebe? Naravno. Odbranu ne bih mogao da igram u životu. Mislim, svaka čast svim odbranbenim igračima, ali ja ne bih mogao da igram da nema golova. Kako bi se snašao kao golman? Evo vidimo da je moj golman ovde sjajan. Ne, možda brani do sutra. Ući jedna. Tako je. Ovde je sad moj golman bio kriv.
Dakle, jedan. Tu si ne bi dobro snašao. Gdje je tačno? Na poziciji golmana, da. Nikad. Meni to stvarno nije jasna ta pozicija. Ja se divim njima. Jer ja da sa 3 metra čekam da me neko pogodi u glavu, ja stvarno ne bi mogao. Dobro, zato je tvoj golman evo malo bio dekoncentrisan. Just. Sada 8:5, pa i nije loš rezultat. A reci mi, evo, sad si imao priliku odavde da daš gol preko cijelog terena, da li ti se to... Čekaj, uspori malo, mnogo si mi zapričala sad. Sam da bi još jedan, pa ćemo pričati. Pa, dobro, evo. Vidi. Nećemo da varamo, pustit ćemo da ova lopta izađe. Golman je na visini zadatka, ja se nadam da će tako i ostati. Evo, je li izašla? Mislim da mi treba var za ovo, prešla je liniju sigurno. Ali sva sreća, ovdje nema vara, moja naravno sreća. Sada ćemo da vidimo, ne bi bilo lepo da se završi autogolo, moram malo da pripazim sada. Tačno. Mora da se da, dobra asistencija. Sa golman na mestu. Loša završnica. Opet isto, ovo je loše bilo sve. Evo ga, može. Malo smo odšutili na kraju, ja ti čestitam na pobedi, 9:6. Hvala. Sjajno ti ipak ide Stoni futbal. Ja ću za kraj da ti poželim mnogo golova na ovom velikom terenu. Hvala. Za ovaj mali ćemo lako. Sigurno je jedna od interesantnijih partija, a kao što smo i Marku rekli, nadamo se da će imati priliku da mnogo puta zatrese mrežu i da više pričamo o tome, a ovo je to bilo malo da prekratimo vreme na ovim pripremama. Ostanite u Zvezda TV.